Ljupčo Palerski, osumnjičeni za dvostruko ubistvo, mogao bi da bude izručen Severnoj Makedoniji za 3 meseca. I to je, kako prenose mediji, procena na osnovu procedure u Turskoj i načina odlučivanja. Palevskom, koji je uhapšen u Turskoj, na teret se stavljaju brutalna ubistva 14-godišnjakinje Vanje Gorčevske iz Skoplja i Panča Žežovskog iz Velesa. Kako istraga dalje teče, isplivala su i nova saznanja, a spekuliše se da iza svega stoji opasna sekta. O novim detaljima zločina koji je potresao ceo region ovog jutra razgovaram sa Ivonom Talevskom, predsjednicom Asocijacije novinara Makedonije. Dobro jutro vam želim, da li se čujemo? Jutro. Da. Čujemo se, da. Ivona, koje informacije najnovije imate ovog jutra? Prva stvar jeste da je sinoć pozvan na raspit u policijsku stanicu, a zatim je priveden jedan od vozača koji je vozio Palča iz Skoplja za Beograda. To je advokat Vasko Stojkov. Za njegov pritvor danas odlučuje tužilaštvo da li će podneti zahtev ili ne. Drugi vozač koji je vozio Palča od Beograda do Turske, Stefan Dimkovski iz Strumice, u policijsku izjavu rekao je da ga je Palča iskoristio, da on nije znao da je počinio ta zlodela i da je saznao tek 3. decembra kad su tužilaštvo i policija javno saopštili ko je počinioc tih zlodela i gde se nalazi. Međutim, njemu preti kazna od 1 do 10 godina zatvora samo zbog toga što je vozio Palča od Skoplje do Turske. Od Beograda do Turske, izvinjavam se. To su zadnji podaci iz istrage. Ono što su mediji objavili jeste prvi video koji je izašao, na kome se vidi kako Citroen, za koji policija tvrdi da je prevezao Vanju kad je kidnapovana do sela Brazda, objavljena je prva videosnimka, na njoj se vidi taj Citroen, vidi se da osim vozača na prednjem sedištu jeste i suvozač, koji imaju crne kape na sebi, a na zadnjem sedištu postoji nešto belo što nalikuje na vreću. To je u 7.55 na ulici broj 1, selo Zbegovo, vezano sa selom Brazde, gde je pronađeno telo Vanje i gde je pronađen zapaleni taj Citroen. U sledeći kadar u 9.37 vidi se da to vozilo gori. To su najnovije informacije. Ovo je u stvari prvi video koji izlazi. Vidi se i taj drugi automobil Renault Kangoo koji je bio iza Citroena, u kome su bili ostali koji su učestvovali u ovoj otmici i u ovom zlodelu ubistvo male 14-godišnje Vanje. To su najnovije informacije, izvinjavam se. Ono što ste rekli oko ekstradicije, moramo tu da napomenemo da je minimalni rok 3 meseci za isporuku Ljupče Palevskog Palča iz Turske ka Makedoniji. Makedonske vlasti saopštile su da je dokumentacija spremna, da će biti poslata u Ankari onog trenutka kada bude prevedena na turski jezik i tada će, tamo ide procedura u 2 faze. Prva faza jeste sud za teška krivična dela, treba da odluči o ekstradiciji, a zatim postupak ide kod ministarski savet. Kad ministarski savet donese odluku, onda diskreciono pravo ima i sam ministar pravde da odluči da li će da bude ekstradicija ili ne, s tim što Palča može da se izjasni i da je gonjen u Makedoniji ne samo zbog ubistva, već zbog da je politički neistomišljenik sa aktualnom vlašću, da ga zbog toga gone. Što mu može omogućiti nekakvu pravnu ne zaštitu, već da ostane u Tursku, da ne bude... Da ga ne izruče, to hoćete mi kažete. Izvinite, nisam vas čula. To što kažete, ako bi dobio taj politički kontekst, onda bi mu omogućilo da ostane u Turskoj i da se ne izručuje Makedoniji. To verovatno bi mu omogućilo da ostane u Turskoj, međutim, dosadašnja praksa saradnje Makedonije i Turske pokazuje da Turska nijednom nije odbila da ekstradira nijednog traženog čoveka koga je tražila Makedonija.
Министарство правде до сада пуно пута тражило да буду екстрадиран граѓани из Турске и Турска е сваки пут то завршавала у законски рокове. Е, а шта е јуче, пошто на почетку ове приче сте, кад сте рекли о новим деталјима, рекли сте адвокат кој е возио починиоца од Скопља до Београда, шта, ели се зна шта е јуче он рекао на саслушању? Rekao je da ne zna, on je dao izjavu za medije još pre dan, dva, kad je saznao, kad se vratio verovatno iz Beograda, kad je saznao šta se to desilo, tvrdi da nije znao da je Palača uradio to što je uradio, da mu je rekao da ima zakazani pregled u Beogradu i da ga je zbog toga da nema auto i da ga moli da ga preveze i on ga je prevezao pošto su oni dugogodišnji prijatelji i on mu je advokat. Ovu izjavu je dao odmah nakon što se vratio iz Beograda i odmah nakon što su mediji javili ko je počinioc dvostrukog ubistva i 74-godišnjeg starca iz Velesa i 14-godišnje Vanje. Međutim, sinoć je pozvan na rasvetu policijsku stanicu i danas tužilaštvo odlučuje da li će podneti zahtev da mu se odredi mera pritvor ili ne. Ovde se naravno od samog početka s velikom pažnjom prati ceo ovaj slučaj i naši mediji objavljuju da je otac predao ćerku otmičaru da bi mu isplatio dug. Takođe na naslovnim stranama piše i da je porodična tajna pozadina zločina, da je naime Vanja oteta kako bi se od njenog dede naplatila otkupnina, tačnije otac njene majke, navodno imućan čovek, što smo i ranije čuli nekoliko puta. Je li ima nekih novih saznanja po tom pitanju? To da je otac predao ćerku, to tvrdi jedan od osumnjičenih u istrazi koji sada brani sebe. Što se tiče toga, ja bih bila malo obazrivija, jer u ovom trenutku moramo da sačekamo da krene taj proces i da vidimo kako će dalje da teče, jer prosto ne smemo u nikoga da uperemo u prst, posebno ne u roditelja, i da tvrdimo da je on predao ćerku. On je ipak otac, ja bih sačekala. Znači, ja ne tvrdim da je nevin, ali ne tvrdim ni da je kriv. Tako da moramo da sačekamo da vidimo kako će... A ima li tužilaštvo dovoljno dokaza da ocu produži još pritvor? Opredelili su svima 30... Bilo 48 sati, juče su im ga produžili, prekjuče, uveče su im ga produžili za 30 dana. Svima su dali po 30 dana pritvora. Kada završe ove 30 dana, vidjet ćemo šta će dalje da se dešava. Međutim, oko ovih drugih informacija koje ste spodelili, prosto takve informacije sad ne pomažu da se situacija i smiri i stabilizuje i da se ljudi vrate nekom normalnom toku života, pošto je ovo unelo veliki strah kod ljude i deca se boje da ide u školu, odrasli se okreću oko sebe koji ide iza njih. I te špekulacije ja zaista ne mogu da potvrdim. Zajedno sa svojom ekipom novinarima radimo na celoj ovoj priči i zato iznosim samo fakte koje znamo i možemo samo da pričamo i o okolnostima. Međutim, ovakve špekulacije ne mogu da potvrdim. Palča jeste čovek koji je podržan od policijskog podzemlja u Makedoniji, tako je napravio političku karijeru, tako je ušao u politiku, tako je ušao i u biznis. Godinama je sa tajnim dosijeima koje mu je policija davala reketirao, ucenjivao, iznuđivao, ljude zastrašivao. Tako da ja sam i juče prekjuče rekla da je bilo samo pitanje vremena kad će da napravi neko veće zlodelo, pošto takvo je njegovo stanje u glavi. On ima više od 6 krivičnih prijava, što za nelegalnu gradnju, što za prisluškivanje razgovora, što za nelegalno posjedovanje oružja, nelegalno iskopavanje artefakti i kup krivičnih prijava po kojima niko nije postupio i nikoga nije stavio iza rešetaka da bi se sprečio ovaj zločin koji se desio. U aprilu ove godine, kako je pisao portal Večer MK, ova ista banda koja je uhapšena i koja je sada iza rešetaka u pritvoru,
je bila uhvaćena u toj nelegalnoj, u tom nelegalnom kopu artefakata i pronađeno je oružje kod njih. Tako da policija je zakazala u preventivu. Oni su znali ko su ovi ljudi, znali su šta su radili godinama, decenijama i ništa nisu preduzeli da ih zaustave. Naprotiv, ohrabrivali su ih i podržavali da produži dalje, zato što su imali uticaj i u javnom životu preko javnih nastupa na nekih od medija. Da. I mi smo šokirani ovde kada smo pročitali vest da je formirana i na Facebooku ta stranica, odnosno grupa građana koja podržava prvooptuženog uz obrazloženje da to ništa nije istina, da mu je sve podmetnuto. Pa, postoji jedna grupa ljudi, jedna kategorija ljudi koja veruje u teoriju zavere, da mu je to sve podmetnuto i u principu to su ti ljudi koji su skloni teorijama zavere i kojima je lakše da veruju u to nego da se suoče sa realnošću koja u ovom trenutku je jako brutalna, ne samo za porodicu koja najviše strada, nego za sve nas. Situacija je nebezbedna, niko se ne osjeća ni bezbedno ni sigurno, zato što imali ste, to sam napomenula nedavno, imali ste vi na primjer slučaj Ribnikar, je li tako? Tako je. Vaš ministar je podneo ostavku i čovjeku sada ne pada na pamet da se bavi politikom, a kod nas nikad niko nije poneo odgovornost za bilo koje zlodelo ili kriminal koji se desi u Makedoniji. To ne podnošenje odgovornosti, pa makar i moralne, pa makar i da se ponudi nekakva ostavka, stimulira kriminalne bande da jačaju, da rade još veće zločine i da haraju državom i da zastrašuju ljude. Svaka nekažnjivost i nesankcionisanje i nepodnošenje odgovornosti stimuliše kriminalce. I to je situacija sa kojom se suočava sada Makedonija i situacija uopšte nije dobra. Da. I kada kažete da je situacija nije dobra, to nam je sasvim jasno i nisu dobre ni te vesti koje pristižu i non stop dolaze iznova i iznova, dobar deo njih, i sami ste rekli na početku, jesu i neke dezinformacije, ali šta je istina ili spekulacija da iza svega ovoga stoji neka opasna sekta? Šta vi kažete? Nemam takvu informaciju. Ozbiljno nemam takvu informaciju, niti je bilo kad to bilo u pitanje. To što njegova partija desna koristi sektaške simbole, odnosno fašističke simbole, crno sunce, fašistički simbol iz prošlog veka, to jeste stoji. Ako se to tretira u kontekstu sektaškog pripadanja, verovatno može i da razgovaramo na taj način. Međutim, o nečemu drugome ja zaista sada nisam čula. Postoje neke teorije da, ali sad ne bih željela o tome da pričam, zato što to će samo dovesti do dopunske zabune i do dopunskog haosa i u onako već haotičnoj situaciji u kojim se nalazi Makedonija. Da su istražni organi i policija saopštili ono što je trebalo da se saopšti detalje koje ne bi izazvale nedoumice i kod novinara i kod javnosti, situacija bi se jako brzo smirila. Međutim, niti su oni dali celu priču, nisu saopštili sve detalje koje su imali, zato što ima puno rupa kod javnost. Sada te rupe se popunjuju kod nekih sa teorijom zavere, kod drugih možda sa ovom sektom, kod trećih šta ljudima valja, u to veruju. Realnost je da je Palčo bezbednostno zanimljiv čovek i da će turske vlasti imati sigurno to u obziru kada budu odlučivali oko njegove ekstradicije i oko njegove moguće upotrebne vrednosti. Jer čovjek ne samo što raspolaže dosijejima, i to decenijskim sakupljanjem dosijejima o različitim ljudima koje mu je davala policija, raspolaže i sa onim prislušivanim razgovorima sa kojima je izvršen onaj državni udar 2015. 16. godine i šarena revolucija. I to su te kolače koje svaka bezbednostna služba u svetu hoćete da kažete da on ima dodatni materijal za trgovanje, jel? Da, to hoću da kažem. On ima dodatni materijal sa kojim može da trguje i svaka služba i svaka vlast u svetu bi ga iskoristila za potrebe za koje smatra da je... Je li to onda znači da će ta dosadašnja praksa Turske sa Makedonijom, koja je bila pozitivna, možda ovde biti napravljeni presedan?
Da li se strahuje od toga? Pa ne znam da li po pitanju izručenja to vlast koja je na vlasti. Da, da, shvatam šta pitate. Ministar pravde treba da strahuje od toga i ministar policije pošto i tužilaštvo pošto preventiva u bezbednosnom smislu ovde je zakazala i desilo se to što se desilo. Međutim, kažem, Makedonija i Turska imaju jako dobre bilateralne odnose još od kad se osamostalila Makedonija od bivše Jugoslavije. I ja lično ne verujem da Palčo neće biti ekstradiran, verujem da će biti ekstradiran, ali kako će ga upotrebiti umeđu vremenu, to je na turske vlasti. Da. I evo, Ivona, za kraj mi recite, dokle se stiglo sa peticijom, da podsetimo, građani traže smrtnu kaznu za Vanjinog ubicu i šta je s peticijom, dokle se stiglo? Pa ne može ta peticija ništa da promeni iz razloga što smrtna kazna ne postoji nigde u Evropskoj uniji, ne može da postoji ni u Makedoniji, to je neka prošlost. U neku prošlost to je bila praksa i zakon u Makedoniji, sada više nije. Nije od kad je propao socijalizam i od kad se Makedonija osamostalila, isto to nije slučaj ni u Srbiji, nigde. Mislim da je samo u Belorusiji da još postoji smrtna kazna, tako da to ne može da se desi. To je i suprotno na konvenciji o ljudskim pravima koja nas obavezuje pri izradu zakonodavstva i prosto kad usaglasavamo naše zakonodavstvo sa evropskim i kada vidite da to ne postoji nigde u Evropi, ne može postojati ni u Makedoniji. Protesti održat će se sada ovog vikenda, najavljene su za subotu. Biće tu interesantno da se vidi koliko će ljudi podržati te proteste, koje će biti poruke, koje će biti poslate. I ko će se sve tamo pojaviti, jer kažem vam, nije, atmosfera je toksična i nebezbedna, u dve reči. Da. Kao i do sada, pratit ćemo sve šta se dešava kod vas i naravno i od vas očekujemo i sa prvim informacijama da se ponovo čujemo. Mnogo vam hvala što izdajete vreme i što govorite za Uranak. Hvala vam.